Sad ćemo vidjeti da li legu je ostatak, brat moj. Vidi macu. Čica maca. Nisam pio kafu, brat, ovo je prva kafa od kad sam se probudio, sad je 5-6 koliko. Čekam da mi žena javi da li je. Sve u redu. Moramo da znamo cifru, zato što određena cifra predstavlja određen akaunt i po tome znamo ime i po tome znamo ko treba dobiti. Sad će žena da zove, sad će žena da ode kod druge žene, da ta žena zove mog dragog tatu, da tata kaže toj drugoj ženi, da ta druga žena kaže moje ženi, da moja žena kaže meni, da ja kažem mom drugaru. Zašto ja nemam telefon? E kakav mi jezik od kafe. Pa notifikacija mu stigne. Dajte mi telefon da kupim. Dajte mi besplatno telefon jedan, bre, otplatit ću ga duplo. Neću da ga otplatim duplo. Treba sam u VIP da idem, idem u VIP. Dajte mi neki telefon, molim vas, samo da radi. Nemam. Gde da kupim? Ovaj lik, brate, što ste ga zvali, što ste mu poslali poruku, nije mi se javio na, da se kaže, na TikTok. Dobra veze, sredit ću ja. Eto, vidiš, brat moj, šta se zbiva. Idem da nađem neki telefon, da iskopam, idem da vidim. Uživajte, ljudi.